Sigur. Asta Ja ću isključiti snimanje zato kaj mi je užasno mi lega. Evo, da kažem. Nemoj da ja počnem sad se derat. Stvarno. Jesmo se dogovorili. Rekla sam mi da 11 sati nema šanse više. A kako mi piše da... Nema šanse. Nek se neko drugi prilagodi tebi. Zašto bi se ti prilagođavao? Da baš nemaš svoje ja. I reći ne može. Evo, za 2 minute sam gotovo izgasio. Ma ćeš brzo voditi. Za 2 minute neću zaspa, sad ću doći. Kriš, ja se čudim kako Arjan tak brzo vozi, evo. Evo zašto. Da, imam pritisak, imam dodatno motivaciju. Jedem. Ne, jedem, imam ukutiju sa kišima koju sobi, pa onda jedem. A ovo je rumički sa kiši. Kaj te to vozi sve, no pet? Kaj da, pa poslikao sam te, već posao sam te slikao. Kaj to je, to je no pet? Kaj su ti tupa, tupa? Tupa, tupa. Ovo je snail juice, ne mora odlučiti nikom. O jeboti! Gledam kak sam fino bacio trip, naravno da je drvo bilo tu nije posto. Ja opet legao, smeću. Eto Matija je još adoptira, pa ne dođe tu. Ovo Bad Max isto gledam, ovo za igra. Da. Ovo opet treba po ovdje. Je isto.
je... U bok te blizu sam ubio. Pije bate, ni se, ni tisuć, ni desetinka. Dobre, dobre. A dobra ova grupa B, baš je dobra, ono brzo, a predvidljiv, jel? Ja mati 10 sekundi izda, sramot. Evo nije toliko predvidljiv. Da, da, da. Jebote, da fakat, još sam se ja za... Još sam se ja... Moto oko drveća.